Dobar dan. Ovo su balkanske prevare. Maši Dobro veče i dobrodošli u još jednu epizodu Balkanskih prevara. Večerašnja priča može da posluži kao pouka svima koji kupuju neku nekretninu. A možda je i priča o ljudskoj solidarnosti. Vidjet ćete. Istraga za ovu epizodu je bila vrlo uzbudljiva i komplikovana. Ja sam vaš istražitelj, Goran Stojićević. Ja sam vaš istražitelj, Dragana Suđuk. Vladimir Stojanovski, 23 godine, radi u vodovodu. Obratio nam se za pomoć zbog problema sa jednim kupoprodajnim ugovorom. Može. Ej, Vlado, ćao. Dobar dan. Dobar dan. Da, si, daj, ćao. Okej, okej. Ćao. Dragana. Uštovanje peće. Ja sam gore, Vlado, računili smo se. E, da, da. Si dobro? Dobro. A? Super. Ali te muče problemi. Da, teški. Rekao si nam u telefonskom razgovoru nešto da imaš problem sa placem. Plac sam kupio od Mira B***ća. Dobro. Međutim, kada sam otišao u opštinu da predam, znači, papire da sagradim kuću. Pošto imate tu Stepanović? Da, da. Pošto sam oženjen i imam dvoje dece, pa sam mislio da pravim porodičnu kuću. Da, primate ugon ugovor o kupovini prodaje i plan. To je validan ugovor, je tako povereno sud u opštini. Da, sve, savršeno. A čekaj, u čemu je sad u stvari problem? Vi imate sve papire, što? Pa imam sve papire, ali ja sam dao novac za ceo plac. Ceo plac, da. A u stvari moja je samo jedna trećina. Eto, pogledajte, piše tu ugovor. Vidiš. Ali, pazite, advokat je bio stari čovjek, pošto je on umro kada sam njega pokušao da kontaktiram. Međutim, on je bio stari čovjek i on verovatno je previdao papirom da je bio sam... Ili nije video, možda čuje, da. Možda čovjek, ne znam, jednu trećinu nije video, on je mislio to ceo plac. Tako da sam je dao novac za ceo plac, u stvari samo jednu trećinu. Znate, vi ste ovaj plac kupili pre par godina? Da, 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 zato što sam se rano oženio, dobio sam dete, pa mi je otac dao neko nasledstvo da mi pomogne da tu sagradim kuću, porodično i tamo. Vladimir, gde radite? U vodovodu. Vlado, jesi se obratio još nekom advokatu? Ili nekome drugom za pomoć. Pa znaš kako, advokat... Da pokušate da pokrenete ceo ovo ceo vas. Pa ne želim, zato što advokat mi više preko glave, ne želim više bacim novac na advokate, a ne znam da li će im pomoći ili neće, zaista. Do duše, ja sam bio sa suprugom do advokatastra, međutim, iskreno kažem, to je brzino kola, znači tamo, znači oni su mi rekli da ima više od 2-3 vlasnika na tom platformu. Tako da, ono, zaista više ne znam šta da radim. Ne znaš više šta da radiš, pa verujemo ti. Da. Molim vas, više da radite. Mi ćemo dati sve od sebe, zaista da ti pomognemo, tebi i tvoje porodici. I krenut ćemo što pre. Što pre, naravno. Meni bi to zaista mnogo značilo, to, pa ne da tu da napravi porodičnu kuću. Mhm. Imamo gde, imamo porodice što... Pa naravno da raščistiš i da znaš šta je šta, mislim. Kaži mi samo, to su ti fotokopi, možeš da nam ostaviš tu dokumentaciju da... Da, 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 Evo, ništa, to je to, pa idemo podatke da ovaj, da ostaviš samo. Podružit ću ja baš na Google da vidim gde se tačno nalazi taj plac. Evo da vidimo se. Jole, hoćeš gospodina? Čujemo se. Ja se ubrzo. Da, čujemo se pa ćemo se dogovarati šta i kako dalje. Baš, vidimo se, da, sad ćemo ovdje sekretarici da ostaviš podatke samo. Prijetno. Prijetno, prijetno. Ćao, ćao. Sad ću ja sa njim. Ajde, ajde. Zaista ne znam da li mi nešto uopšte možemo da dobro. Odakle se počinje sa ovakvim stvarima, mislim? Od katastra, od suda, od ugovora, od čega? Pa ne, okrenut ćemo ipak Peđa mi našu pravnu službu da pitamo to, da nam oni daju ovaj uputstva, šta kako. Vidiš, Peđa, mi možemo da uradimo i moramo da uradimo. Naravno, ovlašćenje smo čoveku obećali to. Ali sam skeptičan, mislim, povodom slučaja.
Ne znam, stvarno, vidjet ćemo. Nemam iskustva sa ovakvim stvarima, ali... Si našao... Jesam, ulica je u centru Zemuna. Ali misliš da on treba ipak da angažuje advokata nekog? Pa, ajde, mislim, prvo da mi, vidimo. Dobro, ako dođemo dobro, do nekih rezultata... Dragana, pa dobro, mi imamo isto pravnu službu, pa ćemo pitati ljude. Ne možemo mi to sami bez njih da donosimo takve odluke. Mi smo tu da istražimo samo šta je koji da nađemo, da vidimo što, o čemu se radi u stvari. Da, probamo nađemo te druge ljude. Mislim. Da. Pa jeste, pošto je rano, imamo vremena, možemo odmah da krenemo. Otišli smo na plac da proverimo kako situacija izgleda na terenu. Veđe, gledaj, to je tačno, vidiš, 1/3, je li tako? Da. Ovaj, to je taj deo tu, u stvari, njegovo. On je tu, u stvari, Vladimir kupio. Tačno se vidi iz plana, iz kopije plana. To je to. Pa ništa. To je faktički njegovo, samo da... To je faktički njegovo, da, da, da. Rešimo sad glavno pitanje. Gde je ostatak? Rešili smo da učinimo sve što je moguće kako bismo pomogli gospodinu Vladimiru. Najpre smo otišli do katastru Zemuna. Uspeli smo da nabavimo skicu plana i posjedovni list, jer bez toga ne bismo mogli ni da počnemo sa istragom. Tu to kompletno, idemo dalje. Zatim smo svratili i do 27. marta, gde se nalaze skica planova. Jovane, znaš smo papi? To je informacija o lokaciji, znači za tu parcelu. Ovog k***kovića znamo, ali ovaj k***ći m***, što ne znamo ko su ljudi, tako da sad sledi istraga o tome. Peđa i ja smo se vratili u agenciju i počeli da istražujemo.
Zvali smo matične službe, crkve i sve ljude za koje smo mislili da mogu da nam pomognu u ovom veoma zamršenom slučaju. Dok je detektivski tim bio u pripravnosti i nabavljao nam sve informacije koje bi nam mogle biti od koristi. Davljenik se i za slamku hvata, pa smo otišli do Zemunskog groblja u nadi da ćemo naići na kakav takav trak. Deljko, njegova supruga. Da, to je tu. Pa našli smo, da. A gde su mi ništa nismo našli. Još krst da vidimo. Sava jest. Sava da. Jeste, među 1910. Da. Dobar dan, Dušane. Dobar dan. Poštovanje, hvala vam što ste pristali da se čujemo ovako. Razmenili smo mailove. Treba samo jednu informaciju da nam potvrdite, ako nije problem. U redu.
Kažite mi, molim vas, jako nam je bitno od koga je vaš otac kupio plac u ulici koji? Kupio je od Đorđa iz... Ništa, hvala vam puno, nadam se da nije problem da ovo ide u emisiji da objavimo. Ako vi mislite da treba, u redu. Hvala vam još jednom, prijatno. Hvala vam, prijatno. Halo, dobar dan. Gospođa Miroslava. Goran Stojićević je ovde iz emisije Balkanske prevare. Ja sam htio da vas pitam, imamo jedan problem, vi ste jedini živi vlasnik koji nam treba nešto da nam pomogne. Da, koji treba da nam pomogne, da. Pa da rešimo jedan slučaj, čućete u svakom slučaju, mislim, mi smo prihvatili... Možemo. Pa mi bi mogli za kada priđe? Pa mogli bi, kažem, za jedno sat vremena. Samo da pozovemo Vladimira, dva sata, eto, dva sata neka bude. Sad je jedan, neka bude u tri. Da, dajte mi samo, aha, dobra, adresa. Pa sve će vam biti jasno, pa ćete nam vi razjasniti i meni, i ekipi, i Vladimiru. Hvala puno. Vidimo se, slava, prijatno. Ništa, Peđa, onda zovi Draganu, zovi ovaj, Vladimira, ovaj, i zovi Joleta, pošto stalno tu se muva sa Vesnom, sa kštalicom. Znaš, pa čudno bi baš mislim. Pa dobro, na, ovo je mladi. Idemo. Miroslava! Dobar dan. Dobar dan, ja sam Goran. Drago mi je. Mislim, mi će balkanski prevar, ja sam vas zvao. Ovo je Vlada. Vi ste taj Vladimir, da, ja imate problem. Da. Dragana, drago mi je. Da, sa zemljišnjim knjigama Peđa da. I Jole iz obezbeđenja. I to je to. Supruga, naravno, njegov. Da, drago mi je. Drago. Izvolite, sedite. Hvala vam. Vidite, ovaj, on je to kupio, faktički piše, dao je cenu za ceo plac. Međutim, dobro, on je samo jednu trećinu ovaj, kupio, vodi se na njega, a ono ostalo, ovaj, tri su, vlasnika. Su vlasnici, neko iz vaše porodice je vlasnik zapravo ostalog dela. Mi smo bili do, vidite, uzeli smo i vlasnički list do urbanističkog, do opštine. Dobro.
Znači imamo izvod iz, sad što pokažem, izvod iz liste nepokretnosti. Da, to je kompletna dokumentacija. Kompletnu dokumentaciju smo izvukli. I vi što želite? Da nam pomognete. Pa evo ovako, ja mogu sad da vam objasnim kako je to otprilike situacija tekla. Moj pradeda je imao troje dece, jednu čerku i dva sina. Jedan sin je nastradao u Prvom svjetskom ratu. Čerka se je udala, ona je svoj deo prodala. Posle od nje je kupio moj deda. Dobro. Kažite mi, znate kako se komšija prezivao? Komšija se prezivao On je kupio, on je kupio trećinu. Od čerke, da, od čerke njenu trećinu, a deda je kupio od snahe, od svoje snahe koje čiji je muž preminuo nastrada u ratu. Da, to je to. Imate vi neki ugovor u stvari od vašeg dede? Ako da, ima ručno napisan ugovor. Ručno, niste obeli? Ne, ne ovako, pošto sad dokumenta su 72. izgorela, desio se požar i aha. Nešto drugo. Pa ako možete, mislim, da ne, pronađete, to mi ćemo sačekati tako ovdje. Tako da ne. Pa znam vam. Žena da nađe, mislim. Znaš, nije to jednostavno. Problem je, realno. Znači, u dokumentaciji sve to. Da, da. Još kažeš da je 72. izgorelo sve, ono. Da. To je malo baš problem. Evo, ja sam našla ovaj ugovor. Aha. To je dedin rukopis. Ugovor o kupovini placa, sastavljen dana 9. 10. 1920. 1920. Znači, i Elisavete Dovice, Mare Tostića, rođen 1894. od oca Save Kćića i majke Perside Kćić na ime prode jedne trećine placa upisanog u zemljišnje knjige broj, dobro da ne čitamo koji je broj, za koji je Nedeljko Marijević Elisaveti platio dinara. Šta je ovo sa imenima prezimena? Kako sad? Dva brata, a različita prezimena. Pa eto, to se desilo prilikom krštenja, da su prezimena pogrešno napisana i to je to. Znači, krstili su ih sa različitim prezimena. Upisali su dva brata. Jeste, dva brata rođena. To je greška u stvari. Da, jeste. U izvodu iz matične knjige napravljeno, u stvari kad su upisivali. Pa dobro, platio dinara, svedoci u tome Dobrila Jatić, Proka Jatić i Sreta Nijatić. Da, to je to. S***vić Jelen, tako. I Prok***. Evo ima, da. Da. Da, i baš se vide staru guru. Da. Pošto je deda kupio 21. Taj plac, onda nije se uknjižio. Nije se uknjižio, bile su visoke takse, tako da je to tako promaklo i onda komšija... A možete li zajedno sa nama da pomognemo, Vladimiru? Pa ja ću se truditi da vam pomognem, da vam kažem, tu je malo zaplateno. Komšini sin je prodao neku ***u i to je to, otprilike. I to se tu zapetljalo sve. Da, to se zapetljalo sve. U stvari, kod upisivanja u opštini su tada u tim zemljišnjim knjigama, ili u crkvi, ili u zemljišnjim knjigama su tu. Da, i tu je problem, verovatno. Ne, ništa ne jasno. Vi ste jedini ostali koji je... Što se tiče mene, nema nikakvih problema, on je divan dečko i njemu treba pomoći. Naravno. Put je pred njim, sve što je do mene, ja ću vam stvarno pomoći. Nije problem, znači... Ne, nikakvih problema nema. Jer će morati, verovatno... Trebalo je da se posvedoči samo da je to... Treba na sudu samo da se posvedoči da on dečko nema problema sa porodicom, jer je vrlo pošteno to kupio. Da, naravno. Ništa, hvala vam na tome. Nema na čemu. Hvala puno, izvinite što se osmetali. Mi ćemo uzeti ugovor vaš, uzmite. Pa, ako bude trebalo na sudu da samo ponesete tu dokumentaciju... Nema problema. Nije problem. Hvala puno. Hvala vam puno. Prijetno. Hvala vam puno. Prijetno. Doviđenja, gospođo. Prijetno. Prijetno. Hvala vam. Prijetno, doviđenja. Vidiš, Vladimire, rešili smo ipak taj problem. Gospođa će da potvrdi to. Tako da nećeš imati problema. Ja sam prosto odušten što smo uspeli, još je to tako rešeno. Da, da. Jedna priča ima happy end. Da, naravno. Cijela ova gužva s ovim imenima. Cijela gužva.
Dobro, ali naša advokatska ekipa će rešiti to. U svakom slučaju mi smo uspeli da rešimo, da pronađemo sve. I naravno sa pravnom službom mora da se radi, mislim. Jer ipak pravna država uvek je pravna država. Naravno. Krenemo i da odradimo to. I iskreno da ti kažemo, ja sam toliko, mislim, svi smo mislili da ništa nećemo moći da uradimo. Ništa, mi ćemo ti zakazati što pre... To mi je bila zadnja nada, zaista. Vlada, mi ćemo ti zakazati ročište što pre budemo mogli, zaista, sa našom pravnom službom, tako da nemaš potrebe da brineš. Važi to, ne znam kako se zahvali. Eto, tako što imaš poverenje u nas. Hvala. Hvala i tebi. Hvala, Vlada, tebi. Ćao, prijatno. Ćao. Vidimo se. Hvala, najbolje. Hvala. I srećno sa izgradnjom kuće. Hvala. Pošto ja sam već do tamo stigla, jer nadam se stvarno da će ovo sve da bude okej. Da. Evo, odvešće vas detektiv. Mi ćemo uzeti ove podatke sve, ali u kontaktu ćemo biti, da, da. Nikad nije problem. Ništa onda. Važno. Posle ovakvog današnjeg slučaja, čovek ne može ostati ravnodušan. Zapitajmo se u kakvom društvu živimo, kada svi misle samo na sebe, na svoje prohteve. Zapitajte se kada ste poslednji put nekome pomogli, a da niste za uzvrat tražili nešto. I zapamtite, niko nije siguran.